Velika radost svih mališana, ali i onih malo starijih tokom zime u Inđiji je svakako klizalište. Čaroliju na ledu i ove godine sa nestrpljenjem očekuju. Ja volim takav nekav osjećaj. Kad kližeš, kako? Ne moraš da šetaš, nego to samo kliziš. Ba, jako voli i kliže. Pa zbog zabave u većini, ali zbog i drugova i zbog druženja. Posle dobrog iskustva prošle godine, nadležni ustanovi Sportski centar odlučili su da klizalište i ove godine bude u samom centru Inđije. Organizatori su se potrudili da i ovaj put bude nekih novina. Prve aktivnosti koje će se dešavati iduće nedelje, početkom iduće nedelje, ako budu vremenske prilike dozvoljavale, to je priprema terena postojećeg tamo koji je bio prošle godine, znači priprema dole postavljanje konstrukcije, postavljanje peska, svi ostali aktivnosti. Toku kraja nedelje iduće već postavlja se krovna konstrukcija, to je šator koji će pokrivati klizalište. Kao što smo naveli, znači ove godine će klizalište biti pokriveno. Opština Inđija potrudila se da obezbedi sve što je potrebno za početak rada klizališta. Inđija će među prvim opštinama u Sremu početi sa radom klizališta, rekao je predsednik opštine Inđija Vladimir Gak. Ono što je novina, bit će na istom mestu kao i prošle godine, jedino što je novina jeste da ćemo imati sada natkriveno klizalište, dakle moći će deca i odrasli da kližu i kada je neka kišica, kada pada sneg i tako dalje, neće ometati klizanje, tako da će samim tim i finansijski efekt klizališta biti daleko bolji, ali nećemo imati te prekide usled promjena vremena kao što smo ih imali prethodnih godina. Ukoliko vremenski uslovi to dozvole, Inđijsko klizalište počeće da radi 15. decembra.